Kako je na početku konferencije istakao dr. Luković, Čačanska bolnica se spremala da pređe u potpunosti u COVID sistem, ali se to srećom nije desilo. On je zahvalio Ministarstvu zdravlja na razumevanju. Hvala im pre svega zbog građana Čačka, koji neće morati da strepe šta će sa hitnim slučajima biti. Hvala im što su imali razumevanje da pomere svoju prvobitnu odluku. To se jako retko dešava, ali svi mi radimo u korist građana. Tako da, kažem, to nam je u ovom trenutku dosta značilo. Dr. Luković je naglasio da je za vikend bila bolja epidemiološka situacija nego u petak, ali je istakao i da to nije pravi odraz stanja, jer je, kako je rekao, vikendom uvek mirnije. U bolnici su trenutno hospitalizovana 144 pacijenta. Juče je urađeno 58 pregleda, bilo je 10 prijema, 5 otpusta, a na respiratoru je 9 pacijenata. Dr. Luković ukazao je na neke probleme sa kojima se lekari susreću, jer sugrađani ne shvataju situaciju ozbiljno. Pre neki dan nam je došla žena sa njive koja je umrla u bolnici. Uzet je COVID, COVID je bila pozitivna, ona je plastila. Dalje, žurka u jednom selu, mladi se masovno okupili. Mi ne možemo da izađemo sa tim na kraj. Doktor je apelovao na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera, a posebno da nose maske. Zašto da se nose maske? Mnogi od nas nose virus u sebi, a da ne znaju, osjećaju se dobro. I oni su najgori se jači infekcije. Zato stvarno molim i apelujem sve da stave maske. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović naglasio je da se u prethodnih 7 dana najviše radilo na tome da Čačanska bolnica dobije svu opremu koja joj je neophodna. Ono što smo radili u prethodnih 7 dana, najviše smo se bazirali na pre svega nabavku opreme. Velika zahvalnost Vlade Republike Srbije i ministarstvu koje je odgovorilo na sve naše zahteve. Dobili smo novih 8 kliničkih respiratora koji su već instalirani, dobili smo mobilni rengen, koji nam je također veoma važan da, kao što znate, naši 5 COVID odeljenja je u paviljonskom tipu bolnice i da pokušamo i da sada uspejamo i uspećemo, siguran sam u to svi zajedno, da našu opštu bolnicu ostavimo u ovom statusu, da i mogli da radimo ne samo za Čačak, već i za ceo Moravički okrug, to je nekde oko 210.000 stanovnika. On je naglasio da bolnica sada raspolaže sa 17 kliničkih i 4 mobilna respiratora i također apelovao na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera.